Gledao sam našu seriju Južni vetar i mogu da vam kažem da je to sasvim u svetskom nivou. Iznenadio sam se, mladi režiseri su sve bolji i bolji. Hteo bih da vam kažem da sam ja nekada davno napisao knjigu Tajne albanske mafije koja je bila bestseller u Velikoj Jugoslaviji. Prodata je u 70.000 primeraka. Nije se mnogo promenilo u poslu sa drogom. Proizvodi su u Afganistanu, a CIA se postarala da postoje timovi koji to prebacuju. Oni su napravili tursku mafiju koja je u saradnji sa svim vukovima. Svi vukovi kontrolišu tursku mafiju, a turska mafija je napravila delom i albansku mafiju. Drugi deo je napravljen od strane državne bezbednosti Hrvatske i baza za sve to su bili Albanci iz sela Arbanas i pored Damaska. To su potomci, oni koji su u Drugom svjetskom ratu ratovali u diviziji Skenderbeg. Posao sa drogom je uvek posao obaveštene službe. Da li naša obaveštena služba radi posao sa drogom? Pa ne misle valjda da ne radi. Nažalost, ne rade posao koji je potreban da štite našu zemlju i da prave probleme ili rešavaju probleme u susednim zemljama kako Srbija ne bi imala probleme. Volio Zdejan Lučić.